3 od 4, Pekeler, 59. minut. Nemačka je opet pronašla dobru igru u odbrani kada je to najbitnije. 90 sekundi do kraja. Duvnjak, odmah ga hvata Pekeler. Duvnjaku se žuri da izvede deveterac, Karačić, može Štrlek, ne! Šta kažu sudije, sada iskren da budem, ne znam šta se desilo. Iskren da budem, ne znam šta se desilo u ovom trenutku, svi su skočili sa klupe Hrvatske. Da vidimo. Ovo jedino zbog ovoga može biti dosuđeno probijanje. Postavio se Kolbacher, ovo je gol iz kontre Pekelera. Valjalo bi vidjeti još jednom onu situaciju. Možda i prestrogo dosuđeno probijanje. Mislim da se Kolbacher priljubio uz Karačića koji je zaustavio svoju kretnju na vreme. Ovo je jako bitan moment i možda ključna greška danskih sudija, ali sada već Nemačka ima sudbinu u svojim rukama. Vide, Druks. Ide lopta za Gensheimera, teško će Gensheimer toliko puta propustiti priliku, posebno iz ovako velikog ugla. Nemačka vodi 22-20, aplaudira ironično sudijama Domagoj Duvnjak, rizikuje neko isključenje i Karačić je tu. Lino Červar prigovara. Meni se čini da je ovo bilo prestrogo na štetu Hrvatske. Time out. Dominiković sada priča, Červar je potpuno van fokusa. Bavi se nekim drugim stvarima. Dominiković priča da je potreban brzi gol. I dalje Lino Červar u razgovoru sa delegatima, uopće se nije obratio svojoj ekipi tokom time-outa. 40 sekundi, Nemačka ima 2 razlike.